Sad. Kako si? Ajde. Vidimo sreću tvojim očima, da li je to zbog drugog ne? Sreću? Da. Jo Bože, zar ne vidite umor u mojim očima? Ne. Da li si... stvarno sam umorna. Ljudi, ako mi vjerujete, ne znam da li će mi ko od vas vjerovati, oka nisam sklopila od jutros. Uopšte. Cijeli dan sam u pokretu, završavala sam neke obaveze, čula se sa kim trebam da se čujem. Uh-huh. A ko sam čula? Šetala... kupovala nešto, sa kim sam se čula? Čula sam se sa svojim roditeljima, sa mamom, sa mojim babom, čula sam se sa svojim prijateljima, sa Ljubom, sa Gagišom, sa još nekim ljudima koji se nisu spominjali. Zašto niko nije došao sinoć? Zato što su Ljuba i Gagiša u Švedskoj, a otac i majka nisu mogli da dođu. Napravila si sve ljude osim Filipa, da li si se njim čula? Naravno da sam se čula sa Filipom, baš malo prije, tako da i Filip uskoro stiže na žurku. Imaćete priliku da mi znači. Malo kad smo saznali da te je blokirala Aleksandra Subotić. Jeste, da. Zbog čega? Pa nemam pojma iskreno da ti kažem, saznala sam danas da me blokirala zbog toga što sam učinila preljubu, vjerujte. A kako ti komentarišeš što je ona učinila ranije preljubu? Ne komentarišem zato što je Ljuba moja drugarica i ne bi da komentarišem, a one su ipak majka i kćerka, tako da ne komentarišem. Jel ostaješ u Srbiji sada? Ostajem ovih dana zato što imam mnogo obaveza, mnogo me svi zovete i moram da vas ispoštujem. Isto tako imam obaveze prema Pinku koje moram, to su emisije da se ispoštuju, a onda ću put pod noge i ono mjesto gdje ste voljeli vrlo često da posjećujete, a to je Šepak. A šta misliš o potezu Maja Marinković prema Aleksandru? Ne mislim. Ne mislim o tim osobama, mislim o toj osobi stvarno ništa. Nećeš kuću i sve to. E sad, zanima me YouTube. To je velika investicija, dosta ste lepo zarađivali. Kome će pripasti taj kanal i sve to što ste zarađivali? Pa ja koliko vidim, vi biste mene da ogolite do gole kože. A dobro, to je onako... Bukvalno. To je stečeno. Da, moguće da sam ovu bubicu dobila. To je stečeno. Čija je to bubica? Ne znam. Aleksandra. Pa da, to je bio veliki izvor prihoda, gradili ste taj kanal zajedno. Kome će pripasti to? YouTube je bio na meni, YouTube sam ja pokrenula, tako da ostaje na meni. Ali ste ga u braku pokrenuli zajedno? Zajedno radili na njemu? Pa tako je, tu u braku smo radili zajedno na mnogim stvarima, pa vidiš, više ne radimo. Šta se dešava sa Tedijom? Tedi je kod Dejanovog tate i čula sam da je jutros dao izjavu ako ga ja budem tražila da će ga on dati, ali vidim da je onako ono sa tugom tom nekom rekao, tako da neću ga sigurno preuzeti, voljela bi da ga vidim, ali to je sad trenutno nemoguće jer bi se to protumačilo malo drugačije. I to je to, tako da poslušala sam ono što je rekao Dejanov tata jer on pazi na njega svih 10 mjeseci, a ne ono što kaže Dejan. Na Instagramu si obrisala sve slike sa Dejanom, ali prezime Dragović i dalje. Da, prezime i dalje stoji i stojat će sve dok ne budem ja riješila svoj Instagram nalog, YouTube i sve ono što je povezano sa tim prezimenom, a to su neki bankovni računi i tako dalje. Čekaj, jeste se vi zvanično razveli? Da, mi smo se zvanično razveli. Mi smo se sigurno razveli zbog realitija. Mirko, pomislilo se o tome dok si bila u realitiju da su se papiri negdje zaturili, da još nije završen sudski proces, pa zato to... Pa ne znam, moji papiri su iznešeni odavde, ja ih nisam zaturila sebi ni u džep, ni u torbu, ni u kofer, ni nigdje. Odnešeni su sad gdje su završili papiri, to već... Šta ti je rekao otac kada ste se čuli? Malo pre nam nisi odgovorio. Šta mi je rekao? Rekao mi je, mislim da, eto, krišom sam negdje snimana dok sam vodila razgovor sa svojim ocem, da to nisam ni znala jer je bila novinarka sa mnom u automobilu, ne misleći uopšte da me snima, držala je telefon na torbi i pričala sam sa njim onako sasvim otvoreno, bez da tu, kako da kažem, kad sam mu čula glas, onako bilo je 6:30 ujutru, vidjela sam da mu, odnosno osjetila sam da je srećan. Srećan je što sam izašla živa i zdrava, nije srećan zbog, naravno, stvari koje sam uradila, što nijedan roditelj normalan ne bi bio srećan, ali opet kaže, ti si moje dijete, tako da... Nije zadovoljen. Da li ti iznenadila druga pozicija? Jeste. Zbog čega misliš? Očekivala sam ja ranije da ću ja ispasti, aha. Da, jeste, stvarno, iznenadilo me, nisam se vidjela na toj poziciji, čak mi je i Anđela rekla da ćemo Dejan i ja ostati, da se borimo za to prvo mjesto, jer sam ja rekla nema šanse, ja sad izlazim treća, ostaćete vas dvoje, međutim, eto, ispostavilo se tako, tako da, Šta misliš, koja je ciljna grupa tebe? Ciljna grupa? Da. Ko su te žene muškarci? To su žene koje su jako hrabre, lude u ljubavi, svoje. Neko ko se zna nositi apsolutno sa svim stvarima i kad ide i kad ne ide u ljubavi, tako da to su te ciljne grupe. A znam da se ovdje sad trenutno cilja na preljubu. Ja ću reći da sam se ja zaljubila i da sam to
na neki način jako teško saopštila, ali sam saopštila prije nego što sam se dodirnula i poljubila. Tako da neću to nikada smatrati preljubom. Da li se sjećaš momenta kad smo te intervjuisali pred Tinka? Sjećam se, to sam uvijek spominjala. E sad, šta bi rekla toj Dalili sada koja je govorila nema šanse da se bilo šta desi? Pa! Pa mi smo kao nokati prsti, tako da. Da, ta Dalila me je naučila da više u životu nikad ne trebam reći nikad. I uvijek se sjetim toga kad sam radila intervju za sve vas, kad ste me pitali da li može doći do razvoda ili da se slučajno ti zaljubiš ili da se zaljubi on, gdje sam ja rekla, nema šanse. Provocirate. Da, nemojte, tako jer sam se posvađala sa malim Jovanom, ne znam gdje, s njim sam se pokačila, tako da, eto, nikad više ne reci nikad i ako me pitate da li ću ponovo u reality, ni to vam neću odgovoriti jer nikad ne reci nikad. Možete pitati nešto kao žena žena? Kako ti neko u stomaku sada kada poljubiš Filipa, kada znaš i da te udario, i da te davio u bazenu, i da te pljunu u lice? Nekako to pljuvanje u lice je nekako najveće poniženje. Pa, kako mi ne kulja u stomaku? Pa kulja mi u stomaku, nije meni baš sve jedno, ali nekako uvijek to pripišem njegovo, da kažem, toj slabosti nekoj, gdje on možda se u trenutku osjeti nekako ugrožen od strane mene, da sam ja, ne znam, možda kao jača ili nešto i onda smatra ako uradi tako neku stvar da će da me spusti, da me ponizi, kao što i jeste poniženje. Ali sad bi vas lagala kad bi rekla da mu to sada zamjeram. Zamjerala sam u tim trenucima, jako mi je bilo teško, jako sam se teško nosila sa svim tim, a sada mi je trenutno najteže što je naš odnos tako izgledao i što, evo sad ovako kad mi postaviš ovo neprijatno pitanje, ja ne mogu što da ti odgovorim. A da li si strah da će se napolje sve to ponavljati kao zavrce? Pa, ili ti imate to da te zaštiti, nema kamera, jeste, prolazilo mi je kroz glavu i rekla sam to milion puta, ako si ovdje ovakav kakav možeš biti napolju onda, gdje je on meni rekao da ovaj prostor to čini od njega i da on napolju kada se iznervira može da izađe napolje, da prošeta psa, da ode negdje, da ga nema, ne znam, par sati, a ovdje je primoran da me gleda i da boravi tako sa mnom u tom istom prostoru. Ne znam, nismo došli do zajedničkog još života da bi vam mogla pričati. Tek večeras trebamo da obavimo taj razgovor, jer se nismo realno sreli jutro od finala uopšte. Da, da, da. Svi tvoji muškarci su tako bili malo agresivniji i nasilniji. Da li ćeš ti njemu prelaziti preko udara cijelo sada napolje? Pa neću. Šta je ono što treba pod tebi da uradi da bi ti rekla je sad je kraj, ja to ostavljam bez obzira što sam uništila kasnije? Joj, koliko puta sam dobila to pitanje. Ne znam ni na to da ti dam odgovor, zato što smatram da bilo koja stvar od ovih stvari koja mi se desila ovdje u zadruzi, da bi se desila napolju, da ne bi prešla. Da bi to bio kraj, ali ovdje smo eto ono... Znaš kako, nije lako živjeti u istom prostoru sa bivšim mužem, a onda u isto vrijeme i sa bivšim dečkom i sa, ne znam, bivšom njegovom djevojkom, a sadašnjom djevojkom od mog bivšeg muža. Jako komplikovano, tako da ne znam šta bi ti rekla, sve je ovo čudno jako i neću da se vadim na ovaj prostor, prelazila sam, voljela sam ga, volim ga. Kako? Jesam. Evo ja, što sam ja nešto osuđivala ranije, sad ne osuđujem ništa. I sad kad me pitate za nešto, kažem nemam komentar, jer plašim se stvarno da vam odgovorim bilo šta, ne znam šta će se meni desiti već sutra. Dalila, kako ćeš voditi emisiju na televiziji ako ćeš biti glavna tema? Znači ti ćeš biti glavna tema realitija, a hoćeš da budeš voditelj kanala TV. Kako će to biti? A ko kaže da ću biti voditelj kanala TV? Pa prišla sam više puta da planiraš otkada će. A ko kaže da ću na Red TV u da budu? Pa dobro, na kojoj televiziji ćeš ono? Pa na kojoj god hoćeš ti ćeš svakoga biti... Kada si čula da će tvoji roditelji da dođu, ti si rekla da majka bi zvučila ne dolazi. Da. Zato što... Ne bi bilo lakše da si sinoć imala bar nekog svoga? Ne. Zato što moja mama jako stresno sve ovo doživljava i ja sam njoj veliki stres priredila sa svojim učešćem u realitiju i ona nekako svaku riječ upućenu meni, da li bila negativna ili onako neki ružan epitet, jako lično i previše shvata lično. I onda je ona u stanju da se i posvađa, da je ovo, da... Ja kažem, mani se, nemoj da se svađaš, pusti ljude, pa znaš šta meni sve pišu po Instagramu, pa ja bi sad trebala da uzmem konopac i da se objasnim ovdje kakve mi poruke stižu i kakvi komentari. Međutim, ona to tako ne shvata i zato ja nisam željela da ona dolazi u poziciju da je neko, ne daj Bože, dobaci u studiju nešto ili tako. Ona je baš rekla da želi da dođe, da bi se obračunala s Filipom Carom zbog svega što... Ma jeste da mi se ona obračunala sa Filipom. Ona je...
Dobro, ona kao svaka majka štiti svoje dijete, rekla ona meni jutros kad smo se čule, makni se, neću da te vidim, kao što i mamo Filipova isto njemu rekla, skloni se što dalje od nje, ali to su roditelji. Ali ja imam 28 godina, uskoro 29, tako da isključivo ja odlučujem o svom životu, oni su tu da daju savjete na meni da ih uvažim ili ne. Teško, sinoć će djelom prokomentarisati stigla karma, sad ćeš ti trebati da biraš između porodice i ljubavi, a ranije tvoje. Ne, ja nikada u životu neću birati između porodice i ljubavi, uvijek ću se voditi onako kako i Filip kaže, kao neko ko je jako pametan i inteligentan, a to je da se u životu uvijek može izbalansirati, na tebi je da biraš. Da li ćeš napraviti balans ili ćeš se odreći? A da li tu su i da li su pri tom stavu da ti nemaš gdje da se vratiš ukoliko budeš socijalna? Nikad to moj otac nije izjavio. Moj otac je izjavio da on nije za vezu sa Filipom, a jutros mi je rekao da jedva čeka da ja dođem u kući i da ja uvijek u životu svom odlučujem šta ću i kako ću, a ako njega pitam, da to nije čovjek za mene. Čitali smo različit intervju gdje je govorio da ti se odrekne ukoliko nastaješ vezu sa Carom. Neće se on mene nikada odreći, a od mog oca su se mnoge rečenice izvlačile iz konteksta. I on je čovjek koji ima 66 godina, koji nije iz ovog svijeta i ne zna kako ovo sve funkcioniše i mogao ga je svako navući na tanak led da nešto prokomentariše banalno, da to ispadne da je ne znam šta. Tako da nikad se od mene neće odreći. Nije me se odrekao kada sam radila jako loše stvari ovdje i na koje nisam uopšte ponosna da me se odrekne zato što sam izabrala da budem napolju sa nekim s kim sam provela već ovdje 10 mjeseci. A da li mi zamaraš neke reči koje izgovorio? Naravno da da. Naravno da zamjeram, ali nemam od toga ništa. To je izrečeno i čim sam prešla u realitiju preko toga, šta imam sad da se vraćam na to? I to je nešto što sam Filip uvijek zamirala. Nemoj kada se pomirimo da se vraćamo na prethodnu svađu zašto smo se posvađali, jer ćemo stvoriti novu i tako ćemo se uvijek vraćati i praviti retrospektive. Ne mislim na oca, da li otu zamiraš neke reči? Ako si čitala intervju od jutros? Moj otac, kakve reči? Vezano za... Generalno podržavao je Dejana tog učešća, a govorio je da se odrekao i da nije zadovoljno kako se pokazala. Dakle, govorio je i da će Dejana da pusti u kuću, a ti da ne možete da se vratiš, ideš sa carima, jer bilo se na početku kada se... Pa možda da je to bilo na početku, ali poslije kad je on uvidio neke stvari i te kako je stao na moju stranu i srčano me branio, ne komentarišem šta je moj otac davao. To jeste šta je moj otac govorio povodom Dejana, to je između njih dvojice, kao što sam uvijek govorila da oni imaju taj neki poseban odnos, na kraju se je to ispostavilo da je sve bilo kako je bilo. Da li kako komentarišiš izjavu Biljane Dragović, da ti nisi zaslužila se? Pa ne to, da je bilo mnogo kvalitetnih ljudi, a da si ti osvojila drugo mjesto. Ne komentarišem, ne. Želim sve najbolje i mislim da je vrijeme da se konačno nakon 5 godina pozabave svojim životom i da ostave ovu lošu, zlu, pokvarenu i najgoru ženu, najmonstruozniju na svijetu, da me ostave na miru. Je li Sandra rekla da misli da nisi zaslužena u toga mjesta? Ko je Aleksandra? Sandra, što je djevojka po bivšoj duši? A bivša djevojka mogla sadašnji. Sve ti je rečeno. Dalila, da li je ovo možda posljednji moment da te gledamo sa ovim oprsima? Rekla si da planiraš neke zahvate, pa ja, da vidimo... Slušaj, moram da vam otkrijem jednu tajnu, a to je da mi je Filip rekao kada imam male grudi, Bože, o čemu ja pričam, da je to jako graciozno na ženi, da. Više nego silikoni. Kada obučem neku elegantnu haljinu, da male grudi, mnogo gracioznije ta haljina izgleda nego kada imaš silikone. Mada ja, ako se baš budem čvrsto odlučila, a već se tu lomim, neće biti silikoni kao lopte, nego će biti, kako se kaže, suza. Hvala. Hvala vam.